I pozdrav tuberi, evo nas ponovo, znači snimamo i dalje na Red Bull Craftu, zašto je mnogo dobar server, stvarno. Mislim, više se ne zove Red Bull, nego se zove, kako se više zove? Energy Craft. Energy Craft, da, evo ja sam, to jest YouTuber, to ne znam, neka sposobnost, ne znam, ne. Znači, igraju parkour ovi ovdje, znači ovaj, nemam pojma, ja, nagrada je 1 milion, znači, ne milion, 500k. 500k ko pređe parkour. A kako prelaze ovo? A ja padam. I lag. Znači, server je struper, slušaj. Super je server, znači možemo da organizujemo, odmah uđite, IP će da vam bude u deskripciji, znači kad uđete, samo mi se javite, ja sam Komo02. Odmah mi se ili javite. vlasniku Cokes. Da, Cokes, on je vlasnik. On je vlasnik, jedini vlasnik. Mi smo ovdje njegovi pomoćnici. I samo se javite i odmah ulazite u F. Gledajte vi kakav mi home imamo. To je home. Nebe. Home. Home. To još malo. To, pređi parkour. Ja, nemam ja. Home. Čekaj, imamo warp zamak. Prelazim parkour. Znači, ako dođete, ovo ne valja što, spavam. Znači, ako dođete na ovi server, i ako budete dovodili igrača, na primjer, gledaj ko bi što stavio. Dovedite nekoliko igrača, na primjer 4-5, tako nešto, i dobit ćete 100% buildera, ja mislim. Ne buildera. Ne buildera, dođete helpera, GM, fly, tako to. Evo, ja sam moderator. 5 igrača da biraš šta ćeš, GM ili fly. Da, izaberete što hoćete. A fly dajemo zato što možete se prebaciti u GM0, pa u GM0 nemate fly, pa onda samo ukucate fly i letite. Da, jeste, i odmah ulazite automatski u naš F, znači samo nam se javite, znači server, dobro sad, ima 50 igrača. Mada sad nisu baš svi na serveru. Coki se zovete. Čekaj, iz početka neću na F. Mogu ja prvo da kažem za ovo Red Bull Craft, što samo da napomenem da smo promenili sad ime i da još moramo da promenimo neke stvari, na primjer evo ima ovaj status, piše Red Bull Craft, a trebalo bi Energy Craft. Trebalo bi Energy Craft, to je neke promene, da vidimo što ih čeka gore. A da, ne mogu parkour. Ovo. Mrzim parkour. Sad ću ih pitam, hoćemo li kviz? Hoće kviz. Znači, ko pobedi u kvizu dobija neku nagradu sad. Ja ću smišljam pitanje. Ajde, smišljati pitanja, a nagrada koliko će da bude? 10.000 danas. 10.000, ne ba, ajde 20. 20.000, ajde. Ja ću. 20k nagrada, ma neću im kažem ovo nagradu. Ajde, kaži pitanje. Ne, ja ću kažem pitanje, samo mi ti kaže koje pitanje. Cokis, ja sam pomagao napraviti 4 warpa. Jeste stvarno pomagao. Sad ću teleportati. TP ne zove. Gdje je ovaj čovječ? Njega on pao do... Da, evo ga naš faction. Znači, on je pod vodom, vidite kako je voda ispod. Imate, čim uđete u naš faction imate sve i svašta. Mi smo svi, nismo vlasnici, nego je ovaj Cokes vlasnik servere sa nama. Znači gledate što imate sve free, jeste, evo ga Zano, Begabeta. To je moj drug, Nikola, javi se. Znači imate sve free, tu si tako warp, parkour. Ovo će da Ima da pređem sad, gledaj sada. Nećemo spavner XP bottle. Be, daj kaži be pitanje be. Pa stavio sam, nego niko nema pojma. A malo teže. Kaži pitanje, koje je bilo? Koja je razlika između vode 9 i 9.1? Be, ko to zna be? To ni ti ne znaš. Znam ja.
9 je obična, 2.1 je ona što stoji u mjestu. Opa, magija. Ajde, ovako, pitanje, ko je na novčar? Pokaži novi Warp PP. Da, Warp PvP, znači, evo ga, prolazimo ovdje, dođemo ovdje što... Ko je stavljao kriptera na Warp PP? Sad moram da popravim. Dođi slobodno, nije velika ruka. Gde? Evo, popravim. Evo, pogledajte, znači imamo mnogo varpova, još plus pravimo ih iz dana u dan, samo pravimo nove varpove. Evo Warp Stadion, Shop, Branko, dobro ovdje. Warp Hotel, to smo završili pred jedno sat, nešto tako nešto. Nisam to vidio. Ko je setio ovdje Warp Hotel? Sam ja tako rekao da setio ovdje Warp? Nisam. Znači evo ga, to piše dobrodošlo, to je jedan... Ko baš ima skin kokošku? Neko je to napravio da ispred. Znači evo, veliki hotel. Idemo malo. Evo, ja sam na 12 sprat živim. Znači ovdje ubacite, registrujete se i onda da soba vaša. Kako ovo kokoška? Nemam pojma, idem ja, moja soba je broj 12. Ste. 12. A šta je ovo Warp Hotel? Pa nije ni čudo što si se vroznan. Evo. Ovdje živi, ovdje, nije bitno. Ovdje živim komo, znači ovo je moja soba, mislim stvarno, jest. Daj mi televizor. Tako bre. A čekaj, kako ja mogu da uzem meni sobu? Sad ću ti pokažem, čekaj. Samo napravim televizor, tako. Veći. Warp Hotel. Pogledaj. Da, snima, dođi, gdje si? Treći sprat, mislim. Soba kod sobe 6. Dođi, u koju sobu hoćeš da živiš? Sad ću da izaberem. Uzmeš ovdje knjigu, znači uzmeš knjigu, i potpišeš se kako se zoveš, koji hoćeš sobu i rokneš je ovdje i to. A staviš private ili... Šta? Ne moraš. Tvoja je soba. Uje. Idem ja, znači evo da vas uvjerim da sam ja moderator, to jest admin. Idemo TP, to je TP, idemo do ovog. Evo me. Našao sam čitera. Snijemo. Pusti, onda... ko je cheater da ga trolujemo? Našao sam čitera... To je kazna, trolovanje. Beni 018, znači kop u mraku. Kako da uključim svetlo, ono? Idemo od kuće do kuće da vidimo. Ček. Ko beše cheater? TP Benny. Šta koma ima youtubera? Imaš... Cheat. Da. Vidite, ja sam ovdje popularan, svi me znaju. Bi nas ostavio. Ljak sam ja youtubere. Čitava dva klipa se. Evo ga, Benny je cheater. Kopa u mraku, bebe. Evo ga, ne u mraku, nego... Evo našo već uvek. Evo dijamante našo. TP se. Sad ću da ga pogledam kakav mu invest je. Da vidimo. Ima... INVS, Benny. Dobro, ima neke dijamante, nešto, ne moguće... 57 dijamanata je našao. Koliko dugo igra? Proveri koliko dugo igra. Znači, čim možete na ovaj server, ulazite u naš faction, dobijate sve i svašta. Dobro, ne rank. Čekaj, bate, pa vi snimate, ja nisam ni znao. Dovedite na 5 igrača, dobijete fly game mod. Najbolje dovedite 10 igrača i dobiti game modi. Ne 10, 5-6 igrača, to je dosta. Sve čekaj da imam. Dovoljno, brate. Ali stalnih igrača, ne. Ajde idemo do ovog. Ovo nas spavaju. Ajde tražimo cheatere neki. TP, ajde. I ubijamo ih. Ne ubijamo. TP, nećemo. Ne diramo. Vi što lepa kuća.
Crazy prelazi parkour, dobro, njih trojice već Tepate se smo do prošli. mene. Čekaj, X-Evil, Gavoj će Vidi me ga. gađa. Gavoj ne vidim. gađate. Ja sam u Venišu, bre. Kako da uđem u Veniš, kaži mi. Poštrta Vanis, H. To mi kaži, be. Ajde, kitu sad. A imaju čitave džabe, vidiš se s čitom, bra. Kako da ukucam? Vanis. Poštrta Vanis, CH. Vanis, CH. Ajde imamo šta imaju često. Ajde. Ne možemo u čestovima vidjeti. Sim. Čekaj, Ender, aj moramo svakog... Da vidimo što imaju. Imaju jedan dijamant, enchantovan ovo. Imaju neki luk što je mnogo dobro enchantovan. Ne verujem. Kuća je lepa, nije ružna. Zidanov ima hak. Zidanov. To je Pogledaj me čest, sve na tačka Zidanov. enchant. Sve tačka enchant uz. INV si zi... Ne inov se, nego Ender Hest. Pa onda je odvoljeno. Ne be, ja be. Tako. Pa ima ovakav luk, dobro to možda i imaš. Tačka enchant vidi. Da vam pokažem još nešto, na primjer sa ovim. Warp, idemo Warp Wild. Znači evo ga Warp Wild, znači to je sve urađeno sa ovim, kako se zove? Sa sekirčekaren, kako se to zove? Wand. Van, evo set wood. Možda radite što hoćete, dobro to već ne možete. Onda. Server je znači stvarno super, ajmo da se grudvamo, nešto tako. Warp, grudvanje. Ja ću na Warp grudvanje 2, vi uđete na 1. Grudvanje. Ko je poskidao ove grudve? Neko je to Ovdje poskidao. nije niko poskidao. Ajde. A nemoj se veniš. Koji bar vidim, Pa koji bar... ti kao nisi u Vaniš. Zaboravi. Da. E tako, ajde, ne, jesi zašao? Da ima s kim be? A u game mode Imaš smo be, čekaj, kamen, A kakav sokić ovo? Šta je ovo? Čekaj, GM0, jel mogu sad te gati? Alfa, save zona. Gdje ste otišli? Šta? Ovo mora bude var zona, bre. Pa daj staviti da bude Warzone. Evo smo na, na kako se zove, Warp grudvanje. Idem ja home. A meni ovo home. F home. Ne, Umi. evo ga. A kako da Idemo izađem? si. I šta da izađeš? A sad, znaš šta je sad Stani, fora? Sad stani, je veći broj. čekaj, Cipi, čekaj, Aj, kažnik sam. aj. Ali kako da izađem iz Veniš? Pa kućeš isto veniš. A, sve. Ekser, ja ti kažem. Zove to ovaj. A koja je moja soba? Moja soba će biti soba 16. I šta sad? Možeš. Ništa, to je sad tvoja soba. A de, kakvu knjigu, šta? Cookies. E, sam. Dođi ovamo, pa sad se gađamo u hotel. Čekaj. Ajde dođite na Warp grudu. Pa ne možemo Idem ja u moju sobu. Hoćete napravimo jednu veliku kuću. Od akacije znam da napravim. Da gledate moj klip kako sam napravio. Mnogo. Ja živim na krovu. Da, be, to je bilo. Evo, bacio sam knjigu. Koju je ostavio glavu? Be? A, stavio njegovu glavu, Pa, sigan. da, to je njegova soba. Pa soba njegova. Neko krade. Ljudi, Tvoja je 16-ka. da. Ljudi, a da malo instalirate neki lift, a? Malo skupite pare, instalirate lift, ono malo. Da, evo, to je njegova soba. Da, Vodoinstalera nekog. Moja soba je broj 5. Moja je 14-ka, moja je 14-ka. Moje je 12-ica. Moja 16. Moj 3. Moja je Na 14-ka. moju sobu će da bude Čekaj da stavim da sam ja na glava 14. od kripera. Ne, to je moja fora. Mislim, ja imam glavu kripera, pa zato. Daj be, pa ti be, sad te mora bijem be. Ne znate, čuo sam ja od ovog. I će Evo da ga. pišemo Ja ću stavim. ovdje živi komunal. Te bol.
Gdje mi crtice, čekaj. What the A fuck? stavite rankove ovner, na primjer, i tako to. Moderator. O, ja je zaglavio. Ovdje živi 002 moderator. Lock. Aj stavi Ljudi, gamer. Rank gamer. Ko je ovo stavljao ovako? Dostalan je igrač. Spavno. imamo mislet. Gledajte koliko igrača, do juče nije bilo toliko, gledaj sad, dobro smo. Idem ja... Daj nekog da proverim. Bilo je kad sam ja reklamirao za drop party. Idemo Vanish, idemo TP... Ja lokovo. TP... Žana, ovo moja soba. Bez žibrila. Ja pratim literi. Dobro, dobro. Čuvat creepera. Glava. Moj će bude zombi. Ja ću staviti... Tako izim soba. Dobro ne baš. Dajte ne... Ja ću od Wither Skeletona. Stari, ja ću od Wither Skeletona. Znači evo, pratimo, ne znam da imamo da čita. Gledaj ga izaći pre, josto, kažem. Aha, Stoka. Onda izlazi. Stoketin. Cheater. Šta radi? Cheater živi u mraku. O, bate, šta je ovo? Vanis, HTP, kom. Šta radi? Živi u mraku. Ja imam u ruci ovo strane, evo ti ovo, brži, brži, To je bilo skontat to. sve. Svi napišite i A, živi u mraku. I to je bilo to, vidimo se u sljedećem epizodu.